O, se veže miris, konačno smo napolju, gde ste braće, kako je bila danas, dobro došli u novi video. Danas smo tu u gradu, u Knez Mihajlovoj, znači korona prošla, gotov je karantin i došli smo da vidimo kakva je situacija, da li ljudi poštuju mere opreza i kako se snalaze u ovo doba kada je stvari krenulo, kao malo drugčije sve. Tako da pitat ćemo sada ljude da vidimo šta misle, šta su radili tokom karantina, da li su se samo zadovoljavali ili masturbirali, ili su samo gledali serije i blejali. I da li su poštovali pre svega hashtag ostali kod kuće. Are you scared still of corona or you think it's gone? Yes, I am a little scared, but I see many people, they are very peaceful and very quiet. Yeah, they go back to work, they have to make money, and yeah. And do you work here in Serbia? No, I'm tourist. Tourist, okay. Thank you. Have a nice day. Bye-bye. Goodbye. Kine, se plašiš korone? Da. Da. Plaši se, a ne nosi masku, a kineskinja nosi masku. Kako to? Nama nije jasno. Znači, kineskinja poštuje sva pravila i radi sve kako treba, dok naša omladina, kao što vidite, pogledaj, snimi ovo. Šta je ovo? Gdje je maska? Gdje su rukavice? Pa ja sam čovjek naroda. Da li se i dalje plašiš korone ili misliš da je sve gotovo? Pa ne, nisam se ni plašila dok je bila, ali kao nisam izlazila. Ti si hrabra. Ma baš. A gdje su ti rukavice i maske? A ne, ne nosim ja to. Ne. Da, da, vidimo klasično kurčenje. Evo primjer jedne djevojke koja ne mari za svoj život, znači ne mari ni za život drugih. Da li misliš da je sada dobro vrijeme ono da se izađe ili i dalje savjetuješ drugima koji gledaju da ostanu kod kuće? Pa može da se izađe, ali ne baš u velikoj kao meri. Da ne izlaze baš puno. Šta si radila tokom karantina? Ništa, brala kući, možda izašla jednom ono u nedelju dana i to je to. A jesi poštovala ili si izlazila? Iskreno, aj iskreno. Poštovala sam, poštovala, da. Jesi gledala serije neke to? Da, naravno. Koje? Daj preporuči neke. Game of Thrones. I... To nisi gledala pre karantina? Moje? Ili si gledala opet kao? Nisam gledala pre karantina. Ozbiljno, a ti se sviđa? Da, top je sam. Kraj je malo sranji, iskreno. Ne, nisam se sviđala da gledam osmu sezonu uopšte kao... Ozbiljno? Baš ono, znam čemu se radi, ne želim uopšte gledati. Dobro, dobro, to bi bilo točno. Pa, uglavnom sam, ništa specijalno, uglavnom sam se spremala, učila i tako to. Šta učila? Ej, nemoj sad. Čekaj, brate, muva se sa mnom. Lol. Šta si učila? Učila za fakultet i tako. Šta upisuješ? Kriminalistiku. Taman, ja kriminalac i to. Jel, taman. Lol, lol. Da li misliš da je sad kao rizično izlaziti napolje? Pošto vidim, ne nosiš masku, ne nosiš rukavice. Pa iskreno, da ti kažem, ja ne vodim toliko računa o tim. Sada nosim masku, rukavice, tako da mislim da nije. Misliš kao, tebe nije dotaklo i sad si nađe? Jeste, baš tako. A da li misliš da je kao ovo dobro vreme da se otvori sve ili ti se sviđa što je sve krenulo onako postepeno, recimo ne rade bioskopi, što ti nedostaje i to? To jeste jer ono kao kad bi krenulo sve, razumeš, onda bi bolje ovako postepeno malo po malo. Mislim, meni to ne smeta uglavnom, tako da. A što ti najviše nedostajalo za vreme karantina? Pa blej s društvom i tako to. Ne vidi se da namigujem. Blej s društvom. Okej, ako ćeš tako to nazoveš. Okej, znači evo kao što vidimo, vratili su se i radnici ovdje u Knezu. Brat je došao, vratio se na posao. Sad hvali, naravno uvek. Reci mi kako ide, ali ima puno ljudi sad kad je gotova korona. Sad ima, ako ne ubijem ih ja, ubit će i korona. Dobro, el ti nedostaje Knez Mihajlova za vreme karantina? Pa da. Reci mi... Da li misliš da je ovo sigurno što ljudi izlaze u grad i kao, ili... Pa nije. Ne, a? Nije. A gdje je tebi maska i tu? Zaboravio sam kod kući. Jebi ga, dešava se. A dobro, reci mi šta si radio za vreme karantina kad nisi bio ovdje? Pa oživao sam, igrao sam igrice. Ozbiljno, koju? Pa sve ovdje. LOL? Ne. Fortnite? Counter? Counter, tako da je. Hoćeš da igramo Counter 1-1 u 100 evra, bi smjela? Gdje, ovdje? Pa ne, nego ja donesem dva kompjutera i igram. Može. A? Dobro si, dobro, brati. Ništa, srećno. Želim ti sve najbolje, brati. Čuvaj se, čuvaj se. Drži se. Vratili smo se opet u Knez, naravno, moramo da dođemo i do Cvrcka, da ga pitamo kako ti se čini sada, je li ima puno ljudi u odnosu na pre korone? Pa vratilo se sve normalno. Da li ti djeluje kao da i dalje se ljudi malo plaši ili je sve normalno? Normalno je sve. Jer misliš da je ovo okej vreme da se vrati sve u normalno ili trebaju ljudi još malo da sačekaju?
Tu treba ljudi da budu oprezni, ali okej, okay, mislim da je to to. Da, da. Sunce je izašlo. Zanima nas šta je Klovan Cvrcko radio za vreme karantina? Gde si bio? Pa bio sam kući, vozio sam bajs, radio sam oko dvorišta, cveće. Iskoristio si produktivno vreme? Uživanje, sa psom, sa ženom, znači... Okej, okay. A gde je maska? Maska, tu je maska. Vidim da nosi masku, to mi se sviđa, ali ovu nacrtanu. Tako da dobro, ovde kad prolazite, znate gde je Cvrcko, vidimo da i dalje ima ljudi. Tako da dođete, hoćeš da kažeš nešto, pozdraviš nekog? Pozdrav svima ljudi, ćao! Vidimo se, idemo dalje. I šta ste radili za vreme karantina? Pa vodila sam računa, nisam izlazila napolje, uveliko sam vežbala i eto. Ti? Isto. Niste blejali ono na Instagramu ceo dan, iskreno? Ja nemam Instagram, ali na TikToku uglavnom. TikToku, ozbiljno, jesi mi zapratila na TikToku? Naravno. Čula 900, zavrdi to obavezno. A ti? Jesi provodila iskreno više produktivno vreme ili si blejala? Pa više sam blejala. Više blejala, iskreno, dobro. Da li mislite da je sad onako sigurno za ljude da izlaze? Vidim, nosite maske. I dalje nije. I nosiš masku u ruci, vtf. Pa to sad zbog tebe samo. Inače ne bi ni nosila. A što ti nemaš masku? Ja nemam, zato što ja sam čovjek naroda. Ja verujem u ljude i verujem da ko ima koronu neće izaći napolje. Bravo. Jeste vi kao drugari? Ili nešto više? Nešto više. Opa, uglješa, daživja. Šalim se, izvini. Žuriš na posao, tako? Žurim na posao, okay, da. Okej, bit ću kratak. Šta ste radili za vreme karantina? To je pitanje danas. Svašta. Ne znam, brate, seks nam se povećao, brate... A čekaj, gledali ste zajedno? 10%, oživimo zajedno. Da, niste pazili, aha, živite zajedno. Da... Dobro, znači seks je skočio. Usmorili smo se, brate, i crtali smo, brate, dosta, brate. I brate... Poboljšao nam se odnos, u suštini. Jeste bili produktivni ili ste više blejali, iskreno? A ne baš produktivni, iskreno. Više bleja. Bleja. Dobro, a sad krenuo posao, ali misliš da je sigurno? Krenuo posao, da. Misliš da je sigurno da ideš na posao? Jeste. Gde ti je maska? Tu je. Gde je tebi maska? A tu je. Čitala sam knjige, gledala filmove. Jel imaš da preporučiš neku knjigu ili film? Imam da preporučim knjigu Podmetnuta od Amande Hawking. Aha, ti čitaš te one ozbiljne knjige? Pa, raznovrsne. Dobro, a film neki dobar? Ne mogu baš da se setim. A znači, bila si više u fazonu bleja nego produktivna za vreme korone? Više sam posvećena knjigama i sama pišem poeziju. Ozbiljno? Da. Jel mogu negde da nađu, negde da pročitam? Imam izdatu knjigu. Kako se zove? Kada krenem putem mašte. Wow. Drago mi što sam te upoznao. Šta ste radili za dobu korone? Ja sam no lajfovala, studiram medicinu, tako da meni ništa nije uticalo na život. Dobro, ti? Trenirao, držao treninge, bilo je top, nije bilo da sam. Dosta trenera je za vreme korone u stvari skočilo. Jel imaš Instagram profil? Imam. Kako ide? U treningu. Jesi skočio, jesi radio online trening? Preko 150 klijenata novih. Ozbiljno. Dojaja, brat se snašao, vidite, znači korona je nekome dobro došla. A reci mi, da li si radio trening ono preko Zooma? Kako? Preko Zooma, gde si ti upadao? Da upadam, ja da uskočim, brate. To. Znaš, reči mi, brat, neki trening, ja uskočim i krenem da radim jogicu malo, dobro. Što se tiče medicine, da li si uopšte izlazila za vreme, ono kad je bilo kao vreme da se izlazila? Pa ne, zato što, ne znam, imala sam sve kući i u suštini nije mi bilo potrebno. Ti si navikla na karantin, tebi sve. Pa mislim, ja ne izlazim pa ne izlazim, tako da se... A koja si godina sad? Prva. Tek je krenulo, dobro. Bio sam kući, pa otišao sam napolje i igrao sam sa drugarima. Šta, izlazio si za vreme policijskog časa? Pa ne, uhapsit ćete. Tu, kako? Uhapsit ćete, buraz. Neće. Pa sad ću da kažem. Ti reci, pa reci. Čuo sam da se sprema pesma ti i Kimi, a? Pa da. Ođe, odrepuješ malo, da neki deo. Ne. A, nećeš da otkrivaš ništa, a? Reci, nije Međi vrana. Međi nije vrana. Ne, nije Međi vrana. Međi nije vrana. Ne, nije Međi vrana. Nije Međi vrana. Bravo, reci, država. A? Država. Država. Dobro, šta si ti radio za vreme političkog časa korone? Bio sam sa mojim drugarima u našoj ulici. Brate, kako si bio s drugarima, brate, kad ne smo si izlazi iz kući? Pa ja sam bio napolje, šta? Pa ti ne jebeš živu silu, je li to point? Kad bude policija došla, mi trčimo. Vi bežite, a? Dobro, reci država.
država. Bravo, bravo. To bi bilo to za video, naravno bacite like, bacite subscribe, obavezno uplivajte u to Jato Delfina. Uskoro dolazimo do miliona, fali nam nekih, ja mislim oko 85.000, tako nešto. To ćemo brzo, brzo. Koliko nam treba za milion, Magic? Koliko dana? Ne znam. Za... Pa kad bi ti subscribe-ovo, možda bi došao. Kako ide pesma, ajde. Ajde, odpaj malo, ajde. Trebam njebeni Magic. A on zna cijelu. Od celu, brate, gotovo. Pa nemoj da otkrivaš ljudima. To je bilo to, pozdrav.